Kad bi me neko pitao, dobro, što želiš da budeš kad porasteš, ja sam govorila prepodne doktorica, popodne pevačica i to je baš ono što danas radim. Isceljujem muzikom. Nemiru mir sada pretvaram. Ko kaže sad da je život borba? Je li to stvarno moja istina? Korak po korak sam prvo iscelila sebe, a onda sam počela kroz svoj rad, to što sam ja prošla, da pomažem i ženama da se iscele. Znači, kako mogu da dam nešto ako ja nemam? I kako mogu druge da naučim da imaju ako ja nemam? Da. I meni je stvarno u redu da neko ima mišljenje koje se ne slaže sa mojim. Kada shvatimo šta je naše, da je to jedino što stvarno treba da zagrlimo i što treba da živimo, zato što ovaj život, bar na ovaj način, nema reprizu i ajmo da učinimo da stvarno, da na kraju ovog života kažemo pa da, to sam ja tako htjela, baš tako. Pa gde ste, dragi moji putnici? Dobrodošli u još jednu epizodu Kosmičkih putnika, ovde je vaš domaćin Damijan. Kao i uvek, pre nego što počnemo, želeo bih da vam predstavim moju današnju gošću. Ona se zove Lava Nikolić. Lava Nikolić je muzičar, NLP trener, Reiki master učitelj i učitelj meditacije koji pomaže ljudima da se iscele, da pronađu svoj put i da se usude da kreiraju sve ono što žele u svim oblastima života. Zajedno sa doktorom Darkom Cvetkovićem je osnovala Energy House, odnosno kuću dobre energije, koja predstavlja kompaniju za podršku ličnom i profesionalnom uspehu. Kroz svoj rad u Energy House-u nastojala je da bude podrška svima koji žele da osveste svoje velike potencijale i energije usmere ka manifestaciji života po svojoj meri. Iako je karijera inicijalno odvela u pravcu NLP-a i profesionalnog uspeha, ubrzo je shvatila da se suština onoga što želi da prenese drugima manifestuje kroz muziku, koju već godinama aktivno stvara i deli na različitim festivalima i svom YouTube kanalu. Već 6 godina svakog radnog dana od 6 do 7 ujutru aktivno vodi meditaciju Meditiraj sa Lavom i u ovom procesu, često koristeći i svoju muziku, ljudima pomaže da dožive dublje meditativno iskustvo i spoznaju. U današnjoj epizodi smo razgovarali o Lavinom ličnom odrastanju iz jednog detinjstva nesigurnosti i neizvesnosti u najmlađeg NLP trenera na svetu i koje su neke od ključnih navika uspešnih ljudi od kojih imala priliku da uče na svom ličnom putu razvoja. Razgovarali smo i o načinu pod na kojih možemo da osvestimo mentalne i emotivne obrasce koji sprečavaju naš rast i kako možemo da ih prevaziđemo. Lava mi je približila i suštinu svoje muzike koju stvari i na koji način ona može da nas isceli i takođe u okviru ovog razgovora i izvela jednu od svojih pesama, zbog čega vam toplo savjetujem da ostanete sa nama do kraja ove epizode. Ukoliko vam se sadržaj Kosmičkih putnika dopada, postoje 3 načina putem kojih možete da podržite nezavisnu produkciju i viziju ovog kanala. Prvi način jeste naravno da zapratite Kosmičke putnike, drugi način jesu jednokratne donacije putem PayPala i treći način jeste da me zapratite na platformi koja se zove Patreon. Linkovi za sve ovo stoje u opisu ispod ovog videa. Nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi i vidimo se u Kosmičkim putnicima. Lava, dobrodošla u Kosmičke putnike. Mnogo mi je drago što si ovde. Kako si, čoveč? Fenomenalno, osjećam se kao kosmički putnik. Posebno, sad letimo kroz vreme. Posebno, evo, doneli smo ovaj hand pen, bukvalno deluje samo, znaš, da se otvore onako ona vratanca i da izađe samo jedan mali, onako kosmički putnik, bukvalno izgleda kao svemirski brod. Moram priznam, pada mu iskušenje da te odmah zamolim da nešto odsveš, ali ostavit ćemo to za kraj kao što smo se dogovorili. Kako ti se sviđa ovaj moj Amazon koji sam uspeo da stvorim ovde u centru Beograda? Nije bilo baš lako. Da, neverovatno je, ali je dokaz koliko kada nešto želimo je moguće i da nam nije izgovor kao u gradu sam, ne mogu da se osjećam tu kao da sam u prirodi, zapravo sve se iznutra kreira. Jeste, da, ja sam baš ozbiljno smo se pocimali, evo za sve gledalci i slušalce, ove biljke su stvarno prave sve i bila logistika dovesti ih, obezbediti im svetlo, da ostanu žive, tako da je baš onako jedna praksa u to kad smo kod Amazona. Baš smo prošli put sedeli kod Ksenije, zdravo ljubav, pozdrav za Kseniju, pili on je njen fenomenalan kakao, doduše da mislim više da je njen iz Centralne Amerike, mislim da iz Guatemala. Aha, jeste. I baš mi je žao što sad nemam taj kako, mislim da će biti jedna od prvih osoba koja će da se doživotno pretplati na taj njen kakao. Jesi bila nekad u Južnoj Americi možda? Nisam još.
Ali planiram. Mislim da si dobro uklopila, posebno tamo malo u Amazon. Možda napravimo jednom nekad neku hodočašće u Amazon. Tome se nadam da će jednom trenutku doći do toga. Sjećam se kad smo vodili taj razgovor, kod Ksenije pomenuli smo puno jedna zanimljivih tema koje bih volio isto danas dovedemo u ovu današnju razmenu. Ali sjećam se pre nego što sad uđemo u to sve čime si ti baviš danas. Pomenula si mi jednu stvar vezano za svoje odrastanje koja mi se baš onako urezala u sećanje. Bilo je to kad si bila mala dok si još odrastala na Kosovu i Metohiji, da pre nego što si išla u duhovnost, u NLP, u meditaciju, reiki, da si zapravo odrastala u kući pored koje se nalazila crkva. I da je crkva bila nekako sastavni deo tvoga života, odnosno i duhovnost, i taj neki kontekst koji je implicitno sadržan u tome još najranijeg detinjstva. Kako je, sad kad se osvrneš na taj deo života s aspekta svega čime se baviš danas, kako misliš da je to uticalo na tebe i kako na to gledaš iz ovog nekog ugla? Pa ili je to uticalo na mene ili sam nekako od ranog djetinjstva znala da je negde moj poziv duhovnost. Nekako sam se u crkvi od uvek osjećala kao kod kuće i čak puno i obilazim sveta mesta i evo sad baš nova pesma koja treba da izađe se zove Ide vreme vere i baš volim da podstičem veru u ljudima, pa koja god religija bila u pitanju, ali samo je bitno da znamo, da verujemo, da nismo sami. I nekako od uvek je u meni postojao taj moment da znam da postoji nešto više i da nisam sama i da koliko god je teško uvek sam nekako znala da se dobre stvari kriju iza svega toga i stvarno je tako uvek i bilo i dan danas je. Tako, ako sam rođena na Veliku Gospojinu, uvek su mi govorili kao, to je veliki crkveni praznik, to nešto ima veze. Ne znam da li ima veze, mislim da smo svi negde rođeni sa jednom misijom i da samo kada to otkrijemo, da onda treba i tekako to da iskoristimo, da onda nas Bog dodatno pomogne. Kako bi danas definisala tu misiju? Da negde sam otkrila da šta je to što je negde dubinski moj poziv, a to je da budim ljude, da budem ja u tom osjećaju dobrom, vere, ljubavi, mira i trebalo mi je dugo godina da to spoznam u sebi, a svako od nas to nosi. A negde sada kroz muziku, kroz meditaciju, kroz reiki i ja isto učim druge ljude da to mogu da otkriju. A naravno kroz razne druge tehnike je moguće, samo negde moj poziv. Kada smo pričali bili o svemu tome i o tom nekom odrastanju, rekla si mi da ti je NLP bio jedan od prvih tih, da kažem, disciplina koja ti je pomogla na tom putu. Kako je izgledao taj jedan moment tranzicije iz te jedne devojčice koja se igrala u crkvi, koja je prepoznala potrebu da treba da krene da se bavi tim nekim unutrašnjim pozivom? Kako je došlo do te tranzicije? Baš me zanima kako si ga otkrila i kada si prepoznala da ti je neophodno nešto poput toga? Mislim, na koji način se to sve odigralo? Negde sam od uvek znala da imam talenat za muziku i da je muzika moj poziv, ali zbog teškog odrastanja, onda je izbio rat i puno toga što se dešavalo je moje samopouzdanje bilo jako narušeno. Praktično nisam mogla ni da zamislim da nastupim ispred dvoje ljudi, a kamoli više. A znala sam da to želim. I onda sam shvatila da imam baš veliki problem sa tremom i tada sam shvatila da postoje tehnike i načini kako se sa tim radi. Tako da je NLP meni neurolingvističko programiranje prva metoda sa kojom sam se susrela, za koju sam znala da može da mi pomogne da se oslobodim treme. Tako da sam na fakultetu, kada sam videla da to postoji, ja sam rekla ja idem da bi mogla da se bavim muzikom, ja moram da se oslobodim treme. Tako da je NLP metoda koja mi je pomogla da naučim da verujem u sebe kroz disciplinu, kroz postavljanje prvo malih ciljeva, pa onda malo većih i onda kada naučimo da dan po dan budemo disciplinovani, da budemo dosledni sebi, što nije uvek lako. Na taj način polako gradimo samopouzdanje. Nije baš magičan štapić, ali baš sam pomenula kad smo pričali, ja evo već 6 godina ujutru meditiram svakog jutra uživo sa ljudima od 6 do 7 ujutru, što uopšte nije lako. Mislim, ali kad prođe ovako 6 godina i kad se osvrnem, pa naravno da imam samopouzdanje jer kažem šta god, kako god, ipak sam skoro 1500 puta ustala. Šta je u stvari NLP? Misli sad ga pomeniš da ti je uticao na razvijenje samopouzdanja. Znači na koji način NLP utiče na samopouzdanje i na koji način je tebi pomogao na tom nekom putu? Znači šta je u stvari kad kažemo neurolingvističko programiranje za ljude koji prvi put čuju to?
Volio bih da to malo pojasnimo. Da. Fenomenalna metoda koja nam pomaže da uđemo u svoj način razmišljanja i u programe koji utiču na naše rezultate. Zato što nismo ni svesni po kojim programima živimo, ali ako bih mogla sa nečim da nas uporedim, da bi bolje ovo objasnila, to bi bilo kao da smo mi neki kompjuter koji ima programe, neki rade, neki ne. I sad vi hoćete da startujete Excel, na primjer, ali ono vrti. A nismo svesni da mi nemamo baš dobar program, da nismo updateovali dugo tu, recimo, aplikaciju. Tako puno toga u našem životu, kao mi bismo htjeli partnerstvo, ali ono, nije baš taj program dobar da nas podrži da imamo partnera. Ili mi bi htjeli super financije, ali okreni, obrni, ima neki program koji nas stalno vrti da krpimo kraj s krajem. I onda nam NLP pomogne da tako uđemo u svoj i da kažemo, aha, znači ja imam ove programe. Znači, i to možda nisu čak ni naši, najčešće uopšte nisu naši, nego su programi naših roditelja, naših kasnije možda partnera, okruženja u kom smo odrastali. I sve te programe prvo osvešćujemo uz pomoć NLP-a, to je taj neuro deo, a osvešćujemo ih kroz lingvistiku, zato što mi po tome šta govorimo možemo da znamo koji je program tu i mi često govorimo, ma ja to ne mogu, nisam ti ja za to, ma ko će mene baš sad, da ne znam, izabere ili čuje, nisam dovoljno dobra i tako dalje, ili krpim kraj s krajem, teško je, život je borba, nije lako i tako dalje. I kada pomoću lingvistike počnemo da slušamo sebe, mi možemo kažemo, čekaj, ali ko to kaže? Ko kaže sad da je život borba? Je li to stvarno moja istina? I šta ja zahvaljujući tom programu onda dobijam? I onda se povezujemo i dolazimo do programiranja. Zato što mi možemo svaki program da reprogramiramo i da ubacimo onaj koji mi želimo. Kao na primjer, to ja verujem u sebe. Ja to mogu. Bog me podržava ili naravno da je moguće živjeti izobilje i biti duhovan u materijalnom svijetu, što je recimo bio jedan od programa gdje kao ja se bavim duhovnošću, jel to sad znači da ne mogu da imam ništa i sad treba svega da se odreknem materijalnog od uživanja samo da bi bila duhovna. To je samo jedan od programa. I onda NLP nas poziva da pronađemo modele kao što ti recimo fenomenalnu stvar radiš u svojoj emisiji, od kojih možemo nešto da čujemo i da se razmenimo. Jer kada slušamo ljude koji su možda postigli neke stvari koje bismo mi želeli, mi možemo da čujemo njihove programe i da ih usvajamo i da ih pitamo, aha, čekaj, kao na primjer, jedan od programa je bilo moraš teško da radiš i mukotrpno da bi nešto zaradio. Jedan od mojih programa. Ja sad gledam ljude koji su uspešni, ništa ja tu ne vidim da oni crkoše nešto, da se sad ubijaju, da im je teško, da sad još većina njih koji su meni bili modeli za taj uspeh, sve nasmejani, pa sve to lagano. Ja razmišljam, Bože, ko ovde, koga zeza? Da li moguće? Daj, molim te. I sad, šta ovi ljudi znaju? Šta oni znaju, a ja zasukala rukave, ja ću to. Još najbolje još kad mislite da znate, onda 100% ne znate. A ja sam pre nekih 10 godina baš mislila da znam. I onda prođe vrijeme i onda pitam te ljude, onda je bilo fenomenalno što sam stvarno kroz rad u NLP-u mogla da sretnem neke jako uspešne ljude. Jedan od njih je bio Charles Faulkner. On radi sa ljudima baš financial coaching, znači radi na financijama, su baš uspešnim ljudima širom sveta. I on kaže kada je on istraživao kako uspešni ljudi širom sveta zarađuju novac i kao krene, dođe kod jednog i kaže ajde molim te, daj mi neke savete za uspeh, kako ja mogu da budem tako finansijski uspešan. A on kaže, pa ustaneš ujutru, izmeditiraš, pa hraniš se zdravo, pa provodiš vreme u prirodi. Kaže, ja slušam, kažem, Bože, kako mene zezaju ovi ljudi, kako su bezobrazni, neće da mi kažu uloži u to i to. Da, ali Bog, da mi kažu to i to, uloži to, dobijaš povrat novca, taj. Kažem, odem ja kod sljedećeg, on isto sličnu stvar priča, kaže, ja se molim, kaže, radim na sebi.
I tako, jel? Prošlo je desetine, stotine možda ljudi da bi shvatio da i tekako uspešni ljudi, pričamo o tom uspehu kao balansu duhovnog i materijalnog, da uspešni ljudi u stvari rade na sebi i da i tekako znaju da priznaju da nešto ne znaju. Jer negde ja mislim da kod nas u Srbiji, u našem okruženju je sramota da kažeš da nešto ne znaš. Kako bre Srbin da ne zna? Kako je bre da ne zna? I onda kao, i onda iz toga da se da nas je sramota da ne znamo, mi se pravimo da znamo i onda radimo po nekim zastarelim programima. Mi bukvalno idemo peške negde gde možemo da letimo. A sve je samo stvar rada na sebi i toga da stvarno naučimo kako ipak može. Kao što je recimo trema moguća da se prevaziđe. Po istom principu je moguće postići bilo koji cilj koji stvarno osjećamo iznutra da želimo. Po istom principu je moguće živjeti u blagostanju zato što ja sam jedan od primjera ljudi koji su zaista postigli sve sami. Dakle, i recimo, to je isto samo stvar uverenja, kao treba roditelji nešto da nam ostave, na primjer. To je jedno od ograničavajućih programa. I onda sebe ograničimo da ne možemo neke stvari da ostvarimo, zato što mislimo, jadni mi, da nam roditelji ništa nisu, na primjer, ostavili. To je veoma često obrazac. Mislim da tokom svog odrastanja sam isto imao taj neki moment, mislim zaista imao sam otac mi nažalost preminuo dok sam bio mlad, ali majka je radila maestralan posao u nekom mom podizanju, ali nisi nikad imao na ta neka razmišljanja, samo da smo imali još ovo da je moglo naše što, kako meni nije da. Ali onda što više vremena odmiče, shvatiš da ti život uglavnom nekad postavi situaciju tako da imaš određene talente i da ti dato taman toliko koliko ti treba. Tako je. I da moraš malo, da promeniš stav po pitanju toga i da sagledaš šta je u stvari to što imaš, šta možeš sam da uradiš. Jeste, i da negdje taj možda novac koji bi nam neko drugi dao bi nas čak i ograničio. Zato što bi ograničio našu sposobnost da stvorimo. Ja sam sad toliko srećna što sam naučila da stvaram. Skoro sam baš čitala u nekoj knjizi, kaže... ženi je ostavio otac 300.000 na primjer eura ili ne sjećam se koje valute i ona je dala nekom na poverenje da joj od toga napravi još novca i taj čovjek je sve izgubio i završio u zatvoru i sad ona očajna što se to desilo, šta da radi i sad traga za odgovorima i sve i na kraju dođe do jednog gurua i on je kaže, znaš šta, ti najbolje sad sedi i napiši pismo zahvalnosti tom čoveku i pošalji mu u zatvor. Kao, molim, kako misliš zahvalnosti? Kaže, zato što ti je dao priliku da sada otkriješ svoje potencijale za stvaranje, a ne da se sad oslanjaš na potencijale koje ti je neko drugi ostavio i izvoli testiraj sebe. I recimo, to je bio jedan od razloga što je recimo jedan od mojih isto ograničenja je bilo, pošto moji još uvijek ništa nisu prodali na Kosovu, to se tako čekalo godinama, kao kad prodamo mi tebi, kupimo stan, kad prodamo mi ćemo tebi auto. To su prolazile godine, ja kažem, pa Bože, ako budem čekala, ja nikad sebi ništa neću kupiti. I onda sam samo zatvorila tu mogućnost da bilo šta oni meni duguju, hvala im za život. Hvala im za sve što su znali, najbolje što su mogli. Ali negde moment odraslog doba počinje kada kažemo niko ni za šta nije kriv, niti mi treba da očekujemo od bilo koga bilo šta. Ajmo mi sa onim što je nama dato da vidimo šta možemo da stvorimo. I Boga mi, može da se stvari. Nije lako. Da. Zato što kada si u toj nekoj ulozi nekoga ko ima utisak da treba da mu bude nešto dato, on teško može da sagleda stvari na taj način. Da. Ti moraš da razviješ, da kultivišeš neku vrstu zrelosti da bi mogao da sagledaš stvari iz te perspektive. Uprkos tome što vidiš da je nekome dobro, da ti moraš da razviješ određene kapacitete. I to je sjajno kada čovjek može da kultiviše to, ali mora da se pređe određena kilometraža. Pomenula si nekoliko stvari vezano za NLP, za novac i za... Šta misliš da je najveće negativno uverenje vezano za novac? Na koje si nilazila u nekom svom radu ili eventualno koje si imala sama? Pa ima ih puno, ali mogu sve da negdje onako
da kažem, sažeto objasnim modelom žrtve. Aha. Dakle, kada imamo model žrtve koji se može onako uhvatiti kroz rečenice tipa meni ništa ne ide, eto, ja sam baksuz, svima drugima se otvara, samo meni ne, krpim kraj s krajem. Iza svega toga kao da čujete ono prateće glasove, jadna ja. Jel? I onda kada... Kako meni? Kako bre meni? I kako baš ovo? Kako? I ono, ljudi su bezobrazni. Znači, gde god čujemo to, drugi su krivi za bilo šta, da li krivimo zemlju, državu, koliko ljudi pljuje državu, mislim, ništa im ne bi bilo drugačije da žive u nekoj drugoj državi. Tako da, u tom smislu, kada prestanemo da negde prebacujemo odgovornost na bilo šta van nas, jer to radi model žrtve. Model žrtve kaže ja za ovu situaciju nisam kriva, drugi su krivi, okolnosti, roditelji, država i tako dalje. A onaj moment kada kažemo i uprko svemu tome, kakve god da su i situacije i okolnosti, ja to mogu. I čak su radili razne istraživanja sa nekim milionerima kojima su oduzimali sve i stavljali ih u potpuno nepoznato okruženje, državu i sve, i koliko im vremena treba da opet stvore. Isto toliko. I jedan je pobedio sa 12 dana. Je već počeo da stvara jako veliki biznis. Pazi ti to, čoveč. Da, zato što je sve unutra. Mindset. Jer čak i da nam neko oduzme ono što smo stvorili, meni se jednom dogodilo da su mi ukrali auto i sećam se taj moment kada sam shvatila, sišla sam na parking i nije ga bilo, a to je bio auto koji sam baš želela, vizualizovala, puno platila i tako dalje. I onako, moja prva misao je bila, Bože, hvala ti. Prvo, moje dete je živo i zdravo, ja sam živa i zdrava i ja znam kako sam napravila novac i kako ću ponovo napraviti i meni niko to ne može da oduzme. Meni je žao što kaže Tesla ili Einstein, ne znam ko, meni je žao što kradu moje ideje, već što nemaju svoje. Tako da u tome je stvar. Znači samo da hvatamo sebe i da kada vidimo da imamo ove programe žrtve u sebi, da stvarno radimo na sebi. Ima puno danas metoda, tehnika, evo i tvoj ovaj blog je jedan od načina kako mogu da rade na sebi, da čuju puno pametnih stvari. Ima puno knjiga, ima puno radionica, seminara, metoda. Dakle, postoje načini kako možemo to da prevaziđemo. I puno ljudi koji su stvarno uspešni i srećni su sve, samo nisu žrtve. Znači, nikad nećete čuti da se žale na bilo šta ili na bilo koga ili da ogovaraju bilo šta ili bilo koga. Već onako, žive svoj život i uživaju. Da, to deluje na popriličnu zajedničku stvar vezano za ljude koji su na tom nekom putu uspeha. Zaista da izađu iz te uloge jedan ja, već šta ja mogu da uradim s tim što mi je dato. Tako je. I tad kreće baš onako sve da se menja. Pomenula si bila za jedno od tih uverenja vezano za duhovnost s druge strane. Kada kažeš ljudi koji su na putu duhovnosti, automatski nekako imaju taj osjećaj da je imanje grešno, na neki način da nije u redu imati. Mislim je Osho rekao fenomenalnu stvar kad je pričao o skromnosti i to mišljenje potpuno delim. Rekao je bio, ljudi potpuno brkaju lončići kad je skromnost u pitanju. Kao da li ste ikad vidjeli neko drvo koje je skromno? Ili neki cvet koji je skroman. Da, fenomenalno. Priroda je izobilje. Kosmos je izobilje. Da. I imati to neko negativno uverenje, znači čovjek može da bude skroman u smislu, može da ima puno, ali ne da bude rasipnik. Da. I to bogatstvo koje ima, on može da koristi na veoma inteligentan način. Da. I to je zapravo, mislim, tu gde se brkaju lončići. Znači... Pa da. I svrha duhovnosti je doprinos. Da, upravo to. Kako ja izobilje. Mogu... Pa da smo svi u tome. I kako ja bogati. Mogu nekome nešto, Bog, a ti ili ti Bog u tebi. Ja? Znači, kako mogu da dam nešto ako ja nemam? I kako mogu drugi da naučim da imaju ako ja nemam. Da. I negde fenomenalan je način što kad sam prošla kroz sve što sam prošla i imanje i nemanje i kad sam naučila taj proces kreiranja, ja sada mogu da učim druge ljude i to je najveće bogatstvo. I to je jedini, po mom mišljenju, pravi put da mi možemo da kažem da mi možemo
A da onda možemo da kažemo, ok, ja mogu sada da vozim šta god želim, ali biram da vozim neki normalan auto, jel? Ili ja sad mogu da živim u vili, ali biram da živim u kući, nekoj skromnoj. To je onda sasvim ok, ali ako sam ja u duhovnosti, ja ne znam ni kako da krpim kraj s krajem, onda kako mogu da pomognem bilo kome? Ako sam ja, to znači onda da sam u modelu žrtve. I da kukam, ne znam šta ću, ali kao nemam ništa, pa sam sigurno duhovnija od onih koji imaju više. Da, što je samo još jedan obrazac. Tako je. Kako ti je, u stvari ajde ovako, zanima me ta tema NLP-a, kad smo već pokrenuli s obzirom da si ti, ako se dobro sećam, bilo jedno trenutku jedan od najmlađih trenera na planeti Zemlji. Da. Jesi bila baš di najmlađi u jednom trenutku? Da, 2011. Koliko si godina imala? 21. Čoveč. Da, jeste. Baš zanimljivo. To kad si mi rekla, nisam uopšte pretpostavio da... Kako si saznala da si bila najmlađa? Ta asocijacija čiji sam bila član su mi rekli. Kad sam se registrovala na svetskoj asocijaciji. Da. Ako sam dobro razumio, dakle NLP razvija pre svega taj neki model introspekcije, gde mi krećemo da posmatramo obrazce koji se nam okreću u glavi. Na koji način? Mislim, da li je to samo neka vrsta kontemplacije na nekom dnevnom nivou? Pretpostavljam znači da postoji neke konkretne tehnike, ali recimo šta može najlakše da nam pomogne iz tog nekog seta alata da primetimo ta neka negativna uverenja koje imamo na svakodnevnom nivou, kojih mislim da smo svi prepuni. Zbog toga mi je ta tema poprilično bitna. Jer ih i samo osvešćavam na dnevnom nivou, onda me zanima kako NLP tome pristupa. Da. U NLP-u ima puno tih procesnih vežbi. Ništa nije samo kroz teoriju, nego se puno radi kao role play, kao kroz određene perspektive, da sebe sagledamo, ulazimo u perspektive drugih, da sebe sagledamo, što je fantastično, ulazimo u perspektive trećih ljudi, da vidimo kako izgleda život iz trećih cipela i učimo razne strukture komunikacije kroz koje onda možemo da negde sagledamo sebe, na primjer. Ima puno programa, neki od njih se zovu meta programi, koji su programi motivacije. I sad, puno se razlikujemo po tome da li se motivišemo ciljevima i nečim što nas onako vuče napred, ili smo neko ko se motiviše strahom i onim što može da izgubi. I ljudi koji su jako uspešni, oni se motivišu onim što će da dobiju. Njih zanima doprinos i baš ih briga da će nešto da izgube na tom putu. Često su nepromišljeni kao mala deca. I onda kroz određene vežbe saznajemo koji smo tip. I sad, na primjer, ako pitate nekoga kako zamišljaš svoj život i onda ako on kaže zamišljam svoj život, da sam ostvario taj cilj, sad ne znam, napisao sam knjigu ili kad ja pričam imam koncerte svuda, pa pričam, pa pevam, pa sviram i to je odmah prepoznajemo da je neko da ide ka nečemu. A kad nekoga pitate a šta ti kako zamišljaš, samo da nemam problema, da imam siguran posao, da ne razmišljam, da ovo ne, to znate da ti ljudi su u strahovima i samo razmišljaju da se nešto ne desi i onda se tako motivišu. Sigurno ćeš biti pun problema. Da. Ako radiš samo sigurno posao, samo da ne mislim, znači problemi u najavi. Problemi u najavi, da. Jedna od stvari koje si rekla da si ti imala na nekom svom putu bila ta trema. Kako si prevazišla? Malim koracima. Moram da kažem da je bilo baš izazovno. Zato što je negde trema prisutna dok god ne prihvatamo sebe. I onda mi je bilo teško dok god sam imala osjećaj da neko drugi sad prosuđuje jesam li ja dovoljno dobra, kao sad treba da se ponašam ovako ili onako. I onda korak po korak, kako sam sebi dozvoljavala da budem baš to što jesam i da radim ono što volim i da recimo trenutno u Srbiji ne postoji niko ko radi duhovnu muziku, flow music koju ja radim. To je samo dokaz da sam negde došla do tog nekog samopouzdanja da ja neću raditi što svi rade, ali ne zato što se plašim, nego zato što stvarno sledim put svoje duše. I
to je negde dokaz koliko verujemo u sebe i mislim ko mene prati zna kako se oblačim uglavnom. Mislim sad sam nekako se danas baš, mislim dobro kad biste mi vidjeli čarape, vidjeli biste kako se stvarno oblačim. Dvoplon, molim. Može, za posle, za pokrivalicu. Ovako naizgled izgledam normalno u jednoj boji, ali uglavnom imam bar 7 boja na sebi. I sviram hack drum i jednostavno dala sam sebi dozvolu da budem to ko jesam, a definitivno nisam neko ko je uobičajen, jel? I to je u redu. I onda kada izađem na scenu ili kada dođem na ovako intervju, meni je stvarno u redu da neko ima mišljenje koje se ne slaže sa mojim. I to je meni stvar samopouzdanja. I da mogu to da prihvatim kao samo tuđe mišljenje koje mene ne određuje suštinski. Ja, to je tako sad jednostavno izrečeno, ali to je toliko bitno. Kao, nemoj da shvataš stvari lično. Svako ima neku svoju ličnu percepciju, kako on tebe doživljava u skladu sa nekim svojim unutrašnjim uverenjima. I zaista je toliko apsurdno kad mi krenemo da određujemo na život u odnosu na tuđe mišljenje, jer svako živi u nekim svojim inkapsuliranim, bukvalno malim svemirima. I mi nemamo pojma zašto neko misli kako misli. I strašne stvari koliko je nas određeno tuđim mišljenjem, a to je potpuno suludo. Da, a pritom ni ne znamo šta su tačno ta tuđa mišljenja. Ni to čime su uslovljena. Čime su uslovljena, samo često bude samo taj moment kao nešto nije dobro. A dobro, ali šta je rešenje? Ne znam, ali to nije dobro. Ja se sećam kada sam... Dakle, u meni ili u tebi? Da. Sećam se kada sam onako pokrenula NLP, isto je bilo sa Energy House sa doktorom Darkom Cvetkovićem, koji ja to nadam se. Pozdrav za Darka. I radujem se, on će više pričati o NLP-u, pošto je zadnjih godina mnogo više on u tome. Isto je bilo kao, gdje ćeš NLP, ko zna šta je to? Bože, kao ne možeš normalno da se ponašaš u smislu da završila si engleski jezik i književnost, lepo držiš deci neke časove, pa idi radi ko prevodilac, to je isto fantastično, ili tako neki normalan posao. Pa onda kada sam negde prepustila taj deo Energy House-a i NLP-a Darku, onda ja ću samo meditacije i sad kad sam na kraju rekla samo muzika, kako samo muzika? Pa ko od te muzike može da živi? Pa dete, šta ćeš jesti? Šta ćeš jesti? Ali stvarno se samo od ljubavi živi. Joj, da. Kad bi znali. Muzika, da, to je naravno danas velika tema tvoga života. I sad kad kažemo, pomenula si ta flow muzika i generalno muzikoterapija danas postaje poprilično popularan pojam. Međutim, kada si mi ti prvi put pričala o tvojoj muzici, malo si mi drugačije približila. Si rekla da muziku koristiš bukvalno kao medicinu koja ima sposobnost da nas na nekom veoma dubljem nivou isceli. Po čemu je karakteristična? Mislim, kako bi opisala suštinu te muzike koje praviš i na koji način u stvari ona nas može da isceli? Da. U suštini baš imali smo letos jednu konferenciju smo organizovali na temu zdravlja i doktor Nestorović nam je bio gost koji je pričao baš o vibracionoj medicini i o tome da svaka naša ćelija kada vibrira zdravljem, nemoguće je da nam bilo koji virus priđe, niti bilo kakva druga negativna manifestacija, da. I mojom muzikom, koja je stvarno meni Bogom dana, ja sednem u meditaciju i meni dođe muzika. Ja sam muzički još uvijek nepismena, iako moram reći idem na časove klavira i učim note, nekad ću ih možda naučiti. Mene je profesor klavira pitao, ali sad ti si došla ovdje da učiš note, a mi svi koji znamo note, mi hoćemo da znamo da komponujemo kao što ti to inače radiš, kao zašto će ti note? Ja kažem, pa ne znam, volila bi nekako da znam note, mi stvarno mi je to super, ali ja stvarno tako sednem u meditaciju, u tom dubokom stanju veze sa Bogom, meni dođe svaka pesma. I znam da kada sam ja u tom miru i kada dođe pesma, ona i drugi ljude može da uvede u taj mir kada je slušaju. I znam da mnogi ljudi mi govore koji imaju depresiju ili anksioznost, da kada slušaju moju muziku da baš im bude lepše i lakše. Zatim puno mi deca govore da im se sviđa i da slušaju muziku. Tako da to mi je nekako najbolje pokazate da i tekako muzika može da deluje lekovito. A drugo, svaka reč je izabrana. Vrlo vodim računa šta govorim u svojim pesmama, zato što
nekako naš nesvesni pošto znam NLP, ne zna, nema odbranu za muziku i sad ako mi ovde sedimo i u pozadini se dešava i ide neka pesma i neka muzika, naš nesvesni to stalno sluša i bez obzira što racionalni uopšte nema uvid u to, a na neki način to nas programira i onda je pitanje koju muziku slušamo i šta uz tu muziku mi dobijamo kao poruku, koje su to reči, vrednosti, uopšte vibracija i kako se osjećamo posle neke muzike. I ono što mogu da vas pozovem kroz ovo je da samo počnete da obraćate pažnju kako se vaše telo osjeća nakon neke muzike. Da li se osjećate uznemireno ili se osjećate smireno, da li se osjećate srećno ili se osjećate depresivno i koje reči sadrži ta muzika, šta govori šta sebi vi pevate kad pevate neke reči. Tako da muzika koju stvaram sadrži vrijednosti poput porodice, majka, otac, dete, mir, recimo kasnije ću pevati Mir u sebi kreiram. Evo sad sjajno da, a sad pesma koja je u pripremi i jedva čekam da je izbacim, zove se Najslatka. Ona je onako za sve žene koje to ne znaju kako sebi da čekaju s polja potvrdu, a nekako to nikako da se desi, pa je moment da sebi prelomimo i kažemo u čemu smo sve naj. Tako da, eto, u tom smislu moja muzika utiče na druge ljude. Kao da slušate pozitivne afirmacije, samo su pevljive i zabavne i eto, nose dodatno taj isceljujući kod. Kada si otkrila da je muzika taj način putem kog ti možeš da komuniciraš to što osjećaš duboko u sebi? Pa moram da kažem da sam imala 4 godine kad sam onako sa četkom ispred ogledala pevala i kad bi me neko pitao dobro što želiš da budeš kad porasteš, ja sam govorila prepodne doktorica, popodne pevačica i to je baš ono što danas radim. Isceljujem muzikom. Nisam znala da postoji muzika koja baš isceljuje, tako da. Eto, znala sam to još jako rano, ali mnogo mi je bilo nejasno da dođem do svega ovoga. Trebalo je baš jedan veliki put prošao rada na sebi dok nisam došla do toga da postoji muzika koja može da bude isceljujuća, a opet zabavna. Tako da sva moja muzika je onako moderna. Produkcija je jako na visokom nivou. Tako da, sa obzirom da si rekla da nisi prošla kroz to neko konvencionalno školovanje vezano za muziku, ko su ti bili uzori? Mislim, kao na koji način si krenula uopšte da učeš, kao si gledala neke ljude kako to rade, pa si kao krenula ti sama tu nešto probaš, recimo konkretno sa instrumentima, kako si da li si imala neke ljude koji su ti bukvalno pomogli na tom nekom putu, kao da ste malo usmerili s obzirom da nisi išla u školu? Da, najviše su me usmerili moji mentori koji su govorili da meni to ni ne treba, jer ja kad god sam probala... Odlično, da. Vidi to škola, daj, samo uzmi, da. I znači neki izađe to što treba. Pa pokušavala da idem na časove pevanja, sviranja, ranije pričam. I meni je to bilo mučenje, zato što ja toliko sam bila prepuna emocija da sad neko kad meni da još tehniku, sad peva još i ovako, a ja ne znam kako sama sa sobom da dišem, onda mi je bilo mnogo teško i da pevam i sve i onda sam morala da idem obrnutim putem, morala sam da učim da pustim sebe, da dišem i morala sam da propevam u životu da bi propevala i u muzici, tako da... zanimljiva analogija, da. Tako da mislim da je baš to ono kako i treba da pristupamo bilo čemu. Da, muzika dođe kao posljedica oslobođenja. Da. Pričala si o bitnosti reči koje izgovaramo na nekom dnevnom nivou. Kada smo sedeli u Zdravoj ljubavi, skrenula si mi pažnje, pitala si mi iznenada bila, ja sam nešto bi govorio i kao, jao strava, kakve teme imamo, jao strava, bit će super razgovor. I kao, i svesno da koristiš reč strava, koristiš svesno ili nesvesno? Ja kao, I onda sam ti rekao da je pridajem kao u mojoj glavi neku pozitivnu konotaciju, ali svejedno reč izgovorena je određena vibracija i ona utiče na nas. Podijeli bi sad jednu priču koja me bukvalno uznemirila, blago rečeno. Badnje veče, posljednje koje je bilo, sećam se, zvoni nam neko na vrata i ja otvaram vrata, devojčice neki mali. Pa ne znam da li su imale 10 godina. Kurinđiju. I kao možemo neke slatkiše dobijemo orahe, Rekao, može, naravno, nema problema. Ja kad sam bio mali, to mi je baš bio onako gušt da radim. I siđem ja dole i dajem te slatkiše.
I on uzme okrenu se dole, ja kao, čekaj bre, a pesma? Pita me njih. I kaže oni mene, aha, nema problema, okreću se, klinka vadi telefon, pušta neki beat, kreće previo njih 3, sad, znači devojčica od nepunih 10 godina. Ja sam drolja tvoja, sedim ispred kola, dođi mi, mami me. Znači, ja u transu. Bukvalno, upravo sad što si rekla, mi nemamo odbranben mehanizam za muziku. Ne možemo da odlučimo da je ne čujemo. Kad je tu, mi je upijamo. I to me potpuno izmestilo. Bukvalno sam bio čoveč. Upravo to ta deca nemaju, prvo niti shvataju šta su upravo otpevale. Tako je. Niti shvataju kakve to posledice može da ima na njihovo kasnije mentalno zdravlje i ta neka uverenja koje te izgovorene reči i vibracije stvaraju. Prosto sam ostao bio bez teksta. S obzirom da se ti baviš sa tom jednom iseljujućom muzikom, kako misliš da ta neka današnja muzika, stvari prvo kako uopšte gledaš na tu neku popularnu muziku i kako misliš da ona utiče na tu neku našu svest? Da. Pa ja više od 10 godina nemam televizor i možda i 15. I toliko vodim računa šta gledam i slušam i šta moje dete gleda i sluša, da ne mogu ni da kažem nešto sad konkretno kad ja ni ne znam. Tačno sad meni ovo kad ti kažeš, baš mi je to ovako iz pozicije. Pa nisam znao ni ja. Znači kad su mi otpevale, znači ja bukvalno, nešto smo mi ovde žestoko zeznuli. Da. Jer baš mislim da je važno da kao roditelji preuzmemo odgovornost i cenzurišemo šta naša deca gledaju i slušaju i šta želimo da budu rečenice kojima hranimo njihov um. I mislim da možemo ono što možemo jeste da krenemo od sebe. I da prvo pročistimo svoj jezik, zato što toliko ima predivnih reči koje možemo da koristimo, toliko je naš jezik u suštini bogat i ima božanstvenih i izraza i fraza koje možemo da koristimo umjesto tih nekih brzih slang strava. Joj, užas kako je super. Toliko ima toga pomešanog da negdje ja mislim da se naš um zbuni, pa čekaj, je li to užas ili je lepo, je li strava ili lepo ili fenomenalno i tako. Da čudno kad znaš što se dešava predavno, što lepo mi kažemo strava. Da, i onda, ali to je sad, onda je to kao neki kontekst da mi nešto lepo nazivamo nečim ružnim, ali ovo sad što si pomenuo su baš direktne stvari koje se utiču na vrednosti i na to šta želimo da naša deca budu sutra kada porastu. Tako da mislim da je do nas, mislim da je do također školskog sistema isto da što više radi na buđenju svesti. Ja ne znam da li ću ja svom detetu i sutra svojoj deci ostaviti kuću, financijsko izobilje, ja to još uvijek ne znam. Ali ono što znam jeste da ću im ostaviti svest i načine kako da bude svoju svest. I da onda sami mogu da kažu ok, ovo želim u svoj um, ovo ne želim. Dakle, ja svoje dete učim šta su slatkiši, šta je šećer, šta je to, da li ona, i onda joj dajem izbor da ako želi može da pojede, ali ajmo da naučimo šta i kako to utiče na naš organizam. Da ne bude ja sam neka mama opasna koja sad tu brani detetu, a svi to rade. Kao, jo Bože, još kad mi prevrnu očima, kao ne daš svom detetu slatkiše, ti si mi neka majka. Ja kažem, pa dobro, ako ja ne jedem, znači počinjem od sebe. Ako je edukujem, ne pričam ja sad o tome 100% nikad ništa. Naravno, ide i kod babe i dede, ali ja u svojoj kući to nemam i ne propagiram. I ja isto svoje dete neću moći sutra da zaštitim 100% kada čuje negde, sutra u nekom kafiću, klubu, tu muziku, ali mogu barem kod kuće da je puštam kvalitetnu muziku, mogu da utičem koju muziku ja slušam, jer i tako naša deca postaju mi. Možeš da im pomogneš da krenu da osvešćuju reči koje koriste, a samim tim kad krenu da ih osvešćuju, čuće te neke reči koje se propagiraju kroz muziku koja ljudi jednostavno ne primećuju, a prihvataju. Tako je. Kada pričamo o tom nekom putu samorazvoja, recimo pomenuli smo introspekciju kao jednu od tih onako korisnih alatki
Koje su bile neke onako navike koje su ti pomogle, onako koje si uvela na nekom dnevnom nivou, a koje su ti pomogle na tom nekom putu? I samo spoznaje i tog nekog dovođenja, da kažem, sebe u red na nekom onako dubljem i potpunijem kontekstu. Ksenija je puno više pričala o tome, a to su isto zdrave navike u ishrani. Da, ja se sjećam, pošto puno ljudi u Srbiji misli da za zdravu ishranu nam je potrebno puno para, ali sjećam se i kada nisam imala novca, a edukovala sam se o tome koliko u stvari uspešni ljudi vode računa na svim nivoima o sebi, o tome da dovoljno spavaju, da vežbaju, da se hrane zdravo. Ja sam prvo mislila isto to, to je skupo, ko će to sve. Međutim, verujte mi da na pijaci postoji jako puno zdravih stvari, a i jako nama dostupnih, pa ne moramo da kupujemo ananas stalno, ali ima predivnih jabuka. Još kad je pri kraju radno vreme, daju vam i po nižoj ceni, samo da što pre idu kući. Tako da itekako postoje načini kada osvestimo zašto. I da stvarno ne moramo i negde da jačamo tu svoju volju da ne moramo da pojedemo bilo šta zato što je nedostupno trenutno nešto zdravo. I recimo meni je post sredom samo na vodi, ali kad kažem post na vodi podrazumijem da samo pijem vodu, ne jedem ništa. Pomogao da iščistim to, da prvo ne živimo samo od hrane i da mogu da sebe da uzdržim se od tih nekih impulsivnih stvari koje sam ranije imala. Zato što neuspešni ljudi ili ti nezadovoljni ljudi idu principom zadovoljstva. Daj sve odmah. Sad i ako ne može sad odmah sve, neću onda ništa. I onda se klackaju između toga hoće sve, a ne urade ništa na kraju zato što se izgore u tom nestrpljenju. Tako sam i ja bila. A onda sam počela da vežbam taj sindrom odloženog zadovoljstva. Upravo to kroz post i da kažem ok, ajmo sad ceo dan. I to već godinama unazad sredom praktikujem post. Čak puno ljudi koji sa mnom meditira, pa i moj tata danas isto ne jedemo sredom. I onda učiš i vidiš kao u knjizi Siddharta od Hermana Hessea, kada on kaže znam 3 stvari na svijetu, da čekam, da se molim i da postim i kroz to sam sve naučio da manifestujem. To mi je bila jedna od baš onako vodilja u životu. Kakva knjiga, kakav lik. Znači, kakav lik te Herman Hesse, ono bukvalno neverovatan jedan čovjek. Da. I onda sam rekla, pa dobro, ima tu nešto, ajmo da probamo da postimo. I do sad sam recimo izdržala 7 dana samo da pijem vodu, da ništa ne jedem. Kako si se osjećala posle 7 dana? Pa fenomenalno. I definitivno sam tu, kad sam taj post uradila, shvatila sam koliko sam puta bila u iskušenju da kažem da sam žrtva. Kao jadna, a sad sam gladna i evo drugi ljudi žive zdravo, oni ne moraju da poste, drugi ljudi mogu da jedu šta god hoće, a ja šta god da pojedem, ja to osjetim. Znači, i onda sam do kraja 7. dana rekla, pa ja ovo biram. Ja baš ovako biram. Ja želim telo koje je 100% senzitivno na hranu. Ja želim da negde sam svesna svega što unosim u sebe. Želim da sam svesna svih misli, jer 7. dan više ošte nije problem hrana, nego misli. I onda shvatamo šta nas hrani stvarno. Da. Pomenuo sam ga već bio par puta u ovim epizodama. Čuveni duhovni učitelj Gurdjieff je baš, koji je meni dosta značan na nekom mom putu samorazvoja, je baš napravio fenomenalno jednu analogiju vezano za te impulse kojima smo često vođeni u toku nekog svakodnevnog života. Napravio analogiju čoveka sa kućom u kojoj postoji baštovan, kuvarica, majstor, ljubimac i uglavnom u čoveku koji ne razvije i ne uspe da kultiviš arhetip nadzornika, odnosno te jedne svesti koja posmatra to, kuvarica je u bašti, baštovanje u kuhinji, majstor je za klavirom i svako radi pogrešno. Odnosno, pazi kakva analogija. Svako biva vođen impulsima koji su bukvalno na mjesto na kom ne bi trebali da budu i dajemo im moć koju ne bi trebali da im damo da rade određene stvari u nama. Analogija posebno može da se napravi sa 3 mozga. Glava, stomak
srce. Ja sam uradio bio skoro 2 dana na vodi i sećam se da sam donao tad bio odluku, sad će ova svest da pobedi ovaj mozak i sve te bakterijice koje su u stomaku, koje će pre ili kasnije bukvalno krenuti onako ko za rukav, kao ajde da jedeš, ajde treba nam to, ajde daj to. Kao ne, sad će jedan centar pobediti drugi. Mislim da su to ti neki mali, mislim da u stvari nismo li svesni koliko propuštamo te neke male izazove i na dnevnom nivou koje možemo da uradimo sami sa sobom, bez ikakvog novca, bez ikakvih nekih specijalnih resursa, nego samo observacijom. Posmatri sebe u određenom trenutku i vidi s kakvim izazovima si suočen sa samim sobom na dnevnom nivou. I meni je to bilo super posle drugog dana, skoro kad sam ovo izražao, kao rekao, bukvalno kao bilo mi je teško, ja sam tih prvih, prvih 24 sata imao sam te baš udare, kao granate, kao jedi, kao čoveče. Bukvalno, i to mi se desi, do nekih 12 nemam problem, tamo do 2 imam prvi nalet, pa onda tamo negde oko 6-7 drugi nalet i onda tamo već oko 9 poslednji, ali kao, dobro, sad će ide da spa, ajde da ga pustimo do sutra. I onda bukvalno sve vreme osjetiš kao neka mala šizofrenija. Yes. 2 glasa u glavi, jedan koji govori ne, nećeš, drugi kao ne, ajde brate, ajde, molim te, treba mi. Hoću da uradim 40 dana. To mi prvo bih htio da uradim nedelju dana, onda uradim 40 dana. I da, zanimljivo je u stvari, ne znam kako si ti iskustvo imala sa 7 dana, kažu da kad prođeš prva 3 dana, hrana prestaje da bude problem, kreću neki drugi stvari. 3 do 4 dana. Bukvalno organizam shvati, ok, neće me nahraniti ovaj ludak. Moram da pređem na neki drugi režim. Kako je tebi bilo to? Mislim, kada si izgubila bilo potrebu, mislim, za hranom? Da li, koliko ti je trajalo? Tako, neki 5. dan sam od prilike. Skroz izgubila želju za hranom, ali mi je puno pomogla knjiga od Malahova, Gladovanje. Zato što je jako bitno da se informišemo. Da, definitivno. Jer je dobro da se ipak informišemo šta se dešava u našem telu. Jer onda možeš da tumačiš, sad kad se pojavi ovaj zadah, to znači to, taj organ se čisti. Sada kada prestane stolica, znači to i to. Znači ima baš onako puno... Da, vrlo je simptomatično. Da se ne uplašimo. A onda ono što je najviše, on to zove tim školjkama mentalnim, kada krenu obrasci da se ljušte u nama, kad se dešavaju te promene u nama na mentalnom nivou, toga najviše treba da budemo svesni i mislim da je zato podrška znanjem baš važna u tom procesu. Da, jel imala si nekog ko te vodio kroz to? Ne, bila sam sama skroz i samu sam sebe vodila, ali sam čitala knjigu nekoliko puta i onda sam u tom procesu također čitala knjigu i puno meditirala i bila sam u prirodi. I bila sam potpuno toliko van civilizacije da mi hrana ni na koji način nije bila dostupna. A nekako mi je delo kada kreneš tako nešto da radiš da bi trebao i sebi da obezbediš što je bolju moguću vodu. Jer obično ta voda koju mi pijemo iz marketa, to je mrtva voda, to je sterilna voda koja stoji u toj plastici i nije baš najsjajnija. Doći će mi uskoro u goste jedan dečko koji vodi onu, Trinity im se zove taj koncept. I on baš priča o tome koliko naš organizam tu vodu koja je mrtva odbija na neki način. Zapravo ne izluči iz te vode ono što bi trebalo. I onda to mislim da je super kada neko recimo može, na primjer, izvorsku vodu sebi da obezbedi za tih nekih 7 dana da je to pun pogodak. Da, i ono što se meni desilo, recimo, kada sam bio na tome, osjetio sam, i to sad kada pričamo o tome da ne možemo da funkcionišemo bez hrane, ja sam posle nekog drugog, trećeg dana osjetio neverovatno posle drugog dana to probistrivanje misli. Zapravo sam postao prisutniji, nije mi se spavalo. Da, imamo toliko energije, zato što naše telo toliko energije troše na varenje. Da, kontraintuitivno, mislimo, ako ne jedemo, nećemo moći da funkcionišemo, a zapravo... Totalno je obrnuto. Da. I onda je samo, onda ti se ni ne spava, onda ne možeš i da prespavaš to vreme, da što pre prođe, nego je baš jedan fenomenalan rad, gdje možemo da iskoristimo da radimo na sebi i na dubinskim svojim strukturama. Pomenula si meditacije. Isto, pošto već, koliko si rekla, 6 godina, svakim radnim danom, 6 do 7 ujutru, vodiš meditaciju koju si nazvala Meditiraj sa lavom, je li tako? Još jednom famozan pojam, meditacije. Svi danas pričaju o nekoj meditaciji. Šta ti smatraš meditacijom i koju formu praktikuješ u tom svom programu Meditiraj sa lavom? Ja već dugo praktikujem meditaciju, skoro više od 12 godina. Ali ovo radim i uživo sa ljudima.
generalno imam puno različitih meditacija koje praktikujem, ali radim najviše na mantru. Gde mantre na koje se rade meditacije, to su transcendentalne meditacije koje nas upravo to uče kako da uđemo u sebe i da dođemo do tog momenta kada se skroz sve utiša i kada prestaje negdje taj osjećaj da smo individua, već da smo svi jedna energija, da smo deo nečeg mnogo većeg od nas samih, kao da smo kap u okeanu i istovremeno znamo da smo kap, ali znamo i da smo deo okeana. I meditacija nam služi da osvestimo to, da smo povezani sa energijom. Tako da i služi da nam negde sve što smo doživjeli prethodnog dana da se kao istuširamo energetski. Kao što se tuširamo fizički, meditacija je proces gdje otpuštamo kroz ponavljanje određenih mantri, mi otpuštamo misli koje stalno struje kroz nas. Da li je prošlost, da li je budućnost, šta je bilo, šta će da bude. Naš um se stalno nečim bavi. A meditacija nas uči da samo budemo, odnosno da bude ovo što sada jeste. Jer to je i tako sve što imamo. Je sad. Tako da, eto, znači, najlakše objašnjena meditacija nas uči da budemo prisutni u sadašnjem trenutku, povezani sa sobom, sa svojim telom i sa energijom koja je svud oko nas. Pomenula si to vezano za kap. Mislim da je čuveni onaj pesnik Rumi rekao nije čovek kap u okeanu, nego okean u kapi. Da, realno. To je baš... I meditacija nam služi da nas tome nauči, iskustveno. Da, ono što mi se dopada kada si pričala o tim meditacijama je da si pomenula si reč mantre, koja je nekako pojam koji se često pominje uz pojam meditacije i da si ti nekako to prilagodila malo i našem jeziku, uvela si neke mantre na našem jeziku. Znači, kako bi stvari opisala značaj mantre? U kom smislu ono ona utiče, rekla si da nam, ponavljajući mantre ulazimo u određeno stanje. Na koji način nas mantra utiče na to meditativno stanje u stvari? Mantras inače je grčka reč koja znači oslobođenje uma ili ti oslobođenje od uma. I mantra nas uči kako da stvarno to oslobodimo sebe od određenih programa koji nam ne služe. Ali nekako kada čujemo mantri na sanskritu, jeziku koji se više ne koristi ni u upotrebi, ali ga nekako duša svakako razume. Ne koriste ga dalje u Indiji određene kaste? Pa možda, sad, ako ti znaš, ali ja mislim... Ne, zanima me, rekao, ne znam, da je Da, recimo da ne, ili vrlo retko. Je nekako jezik koji onda ljudima na svesnom nivou često ulije strah, kao još šta li oni sad pričaju tu. A kada slušamo na našem jeziku, onda znamo tačno šta se priča, tako da mislim da je predivno da imamo mantre na našem jeziku. Pa sad možemo da ih zovemo mantre, molitve, afirmacije, kako kome prija. Ali eto, zato sam uvela negde na srpskom i moja muzika onda ima i mantre na srpskom i na sanskritu, a neke pesme su i na engleskom, tako da... A dok vodiš meditaciju, li sviraš? Ne, ali imamo muziku. Aha, znači muzika ide kao u nekom... Pozadini, da. Misliš da to nekada ne može malo da odvuče pažnju? Upravo to kad ljudi trebaju malo da izbace taj... Jer meni se nekada dešava kada pokušavam da meditiram, da mi se stalno neka pesma okreće u glavi kao, dobro, molim te se samo tišine. Okay. Pa nama je ta jedna te ista pesma sa tom mantrom. Pa onda pesma kao neka forma mantre. Tako je, to je jedna od mojih pesama i onda kroz nju ona nam služi samo da se vratimo kada odlutamo. Kao jedno sidro koje nas drži da ne odlutamo previše, da kada vidimo da smo otišli u prošlost, zakačili se ili u budućnost, da onda opet čujemo muziku i vratimo se ovdje i sada u tijelo. Kada si prvi put meditirala? Mislim, kod koga si učila meditaciju? Učila sam kod Swami Urgaje. On je začetnik Divine Energy Park organizacije u Zagrebu. I on je jedan od stvarno mojih divnih mentora. Baš ga mnogo volim i on je posvećen jako meditativnoj praksi. I on je više od 30 godina učitelj meditacije i jako je predan tome i mogu da kažem da sam stvarno srećna što sam učila od nekoga ko je toliko svoj poziv i život posvetio meditaciji.
30 godina? Više od 30 godina, da, možda smo već i na 40 godina. Mislim, 1000 i 1000 ljudi je obučio i kod nas i u Indiji, malo je tamo, malo vamo, tako da... Aha, znači to je centar u kojem može da se ode da se nauči, da se meditira, znači za sve ljude koji žele. Aha, pa dobro, super, linkovat ću to, da, seća se da si mi pričala. Ti si bila nekad u Indiji? Nisam još uvijek. Gde je bilo najdalje gde si otišla? Mislim, Tajland. Možda to je jedino onako baš daleko, ali onako volim da putujem, ali najviše volim ove kosmos putovanja u sebe, a onda naravno volim da istražujem i da putujem po planeti. Jasno. Kad pominjamo meditaciju i sad kad se osvrnem na tvoje detinjstvo, s obzirom da si odrastala pored crkve i da je nekako ta molitva i ta neko otvaranje ka duhovnosti kroz crkvu bilo prisutno u tvom odrastanju, da li misliš da postoji izvesna sličnost između meditacije i molitve? Apsolutno, meni je to nekako, moram da kažem, jako blisko i jedno i drugo. I jako često i pođem u crkvu i kako uđem u crkvu ja ostavim to meditativno stanje i taj mir u sebi. Tako da mislim da to je individualnog, ali je i kod nas u pravoslavlju postoji ta praksa tihovanja gde isto koju praktikuju monasi i monahinje, gde isto uđu u to meditativno stanje, s tim što ne bih da ulazim da ja objašnjavam, jer nisam ja svešteno lice. Sa nekog tvog stanovišta, mislim, pomenja sam pitao, zanima me kako ti, mislim, da li si ti našta prepoznala s nekog svog iskustvenog? Ja obožavam sva sveta mesta i iako sam u pravoslavlju, i to mi je, zato što je tako duša izabrala i došla u pravoslavnu zemlju da se rodi, ali opet to biramo, jer negde nas vera određuje podneblje na kom smo rođeni, koje ćemo vere biti, najčešće. Ali onda sam voljela i volim da istražujem i druge kulture i druge vere, tako da osim u naše crkve volim da odem i recimo u Gosput Škrpjela, to je katolički, jedan predivan manastir i crkva na sred mora u Crnoj Gori. Volim da obilazim i bilo koja sveta mesta, i eto i na Tajlandu kada sam bila. Kako ti se dopao Tajland? Pa kao da je negde moja duša već tamo živela, to tako mi se dopao. Ja mislim da bih mogla da kažem za sebe isto, tu je Nina može da potvrdi, da. Da, jednostavno, kad sam videla toliku količinu nasmejanih ljudi, shvatila sam, ja ovde treba da živim. I zarazno je. Da, i nekako je prelepo. Nekako meni stvarno nekad bude žao kad idem ulicom ovde po Srbiji i smejem se, pošto ja se uglavnom smejem, da vidim da su ljudi previše ozbiljni, pa kažem, nemoj se smeješ, zato što možete misliti da što s tobom nije u redu, a zapravo zar to ne treba da bude u redu? Zar nije normalno da baš budemo nasmejani i da to bude normalno? I to je recimo na Tajlandu tako normalno. A oni žive realno, kada bi naši ljudi videli taj nivo siromaštva, zgranuli bi se, mi to ni ne vidimo ovde, a oni ništa, srećni, zadovoljni, s osmehom na licu, zato što su svesni. Jovan Memedović, mislim da je baš u nekoj od svojih emisija rekao stvar koja mi je bila vrlo zanimljiva, a to često zaboravljamo, jer mi smo nekako naslovljeni na evropske zemlje, uvek se poredimo sa njima, poredimo se sa Austrijom, sa Nemačkom, ne znam, sa Slovenijom. Zaboravljamo da je Srbija, ako bismo imali sve zemlje sveta i podelili ih, znači to sve na 3/3, Srbija je u prvoj trećini. Što je zanimljivo. Znači 2/3 su beda koje mi nismo ni svesni. Jer mi bukvalno, kažem, naslanjeni smo na te neke zemlje, uopšte nemamo taj osjećaj apropo toga što si rekla vezano za Tajland. Koliko ti ljudi malo žive i oni bukvalno razmišljaju kroz pirinač. Koliko će imati na mesečnom nivou u pirinču, bukvalno. Čak nekad ni ne toliko u novcu. Pa da, i to je jedna prostorija samo sa krovom, bez prozora, svi na podu. Znači, i tako ništa, deca se igraju, oni svi zadovoljni, srećni, nasmejani. Apropo treme, i polako ćemo sad doći do teme muzike, koji je bio prvi uživo nastup koji si imala? Pa, ako se računa, onda pevanje u crkvenom horu. Aha, tako da, kad sam još bila mala. A onda ta neka muzička takmičenja još u osnovnoj školi i to, jer naravno nastupala sam uz ogromnu tremu, ali sam ipak
nastupala. Da, danas si me poprilično iznenadila i sa tvojom knjigom. Biznis sa svrhom, evo za sve gledalce koje mogu da vidi, za sve slušalce koje ne mogu da vide, su upravo čuli kako se zove. Ja sam tu upoznao kroz muziku, zapravo prvi put sam se susreo sa tvojom muzikom na Ada Divine Awakening festivalu koji se održao prošle godine. Ovdje je konkretno reč o biznisu, znači, pošto nisam znao, mislim, konkretno bio za ovu tvoju knjigu, o čemu se radi u njoj? Mislim, generalno, ona je vezana očigledno za neki drugi deo tvoga života, ali me zanima, pošto to danas kao iznenađenje, svakako ću je pročitati. Da. Ali, eto, kad si mi već poklonila, volio bih malo da prođemo i kroz nju. Da, naravno, ona i tekako ima veze sa svim ovim. Ona nas uči kako možemo da živimo od onoga što volimo. Zato što rad sa ljudima mi je sve ove godine doneo puno ljudi sa kojima sam radila i individualne coaching sesije i puno ljudi mi je dolazilo, znači ja ovo radim preko 12 godina, onako na izgled uspešniji od mene. Kad kažeš radiš 12 godina, na što misliš, na coaching? Da, i na coaching, Aha, dobro, coaching okay. I sve ovo ostalo što sam pomenula. I dolazili bi mi tako ljudi koji na izgled su mnogo uspešniji od mene, tipa postigli su neke materijalne, ozbiljne ciljeve, ne znam, imaju porodice, putuju i nisu srećni. I svako od njih bi mi govorio da u stvari radi zbog novca i da kada bi mogao bi najviše voleo da, ne znam, slika, piše ili peva ili komponuje. I da je negde izvor ako svoj talenat, a inače talenat na latinskom znači novac. Stvarno? Da, nisam znao. Da. Zanimljivo. Okay. I da ako talenat ne unovčimo svoj, što nam je zato i dat, mi ćemo biti nesrećni, bez obzira koliko imali firmi, statusa, bilo čega, jer negde je talent ono što našu dušu raduje. I naravno da je moguće, pa znate, širom sveta primere kako ljudi žive od onoga što vole, a negde je kod nas isto taj program, mogu da kažem, kolektivno umrežen, gde kao ćuti i trpi i radi neki siguran posao, nemoj sad ti si našla sad baš da smišljaš šta i kako, tako da se ova prva knjiga bavi time kako da prvo otkrijemo šta je naša svrha, šta je to što stvarno iznutra nas pokreće, zatim šta je to što rado radimo, šta volimo da radimo, onda šta nam lako ide, znači u čemu smo tako dobri, onda šta je to što drugi ljudi kažu da u čemu smo mi dobri i posljednja stvar, kome želimo da doprinesemo i šta želimo stvarno da svojim životom poručimo. Tako da skup svega toga nam otkriva našu svrhu, a još u knjizi se nalaze neke tehnike kako da onda od toga napravimo i profitabilan biznis. Ili bi podijelila neku tehniku? Da, naravno, pa evo za početak za početak da otkrijemo i kako da otkrijemo kako, a onda da sednemo s nekim ko se bavi postavljanjem biznisa, zato što biti preduzetnik zahteva puno znanja, gdje treba da naučimo na koji način se planira budžet, kako se postavlja posao, kako da isplaniramo posao da bude profitabilan u roku od nekoliko godina, pa se postavi timeline, vremenska linija, pa se napišu ciljevi, tako da recimo jedna od prvih stvari je da otkrijemo šta je, a onda da postavimo cilj i da tražimo biznis mentora koji će nam pomoći kako se posao vodi. Jer je to jako važno da naučimo. Budžetiranje, sve ono što ljudima koji su obično kreativni kao ja bude dosadno. Ja se sećam kad meni moja finansijska direktorka pošalje Excel tabelu prvog, ja razmišljam, ali ovo stvarno moram da gledam. I onda moram da uđem u meditativno stanje, otvorim kao, aha, dobro. Znači ovo sad, ovoliko sam potrošila, ovoliko je para zarađeno i sad idemo sad dalje. Ovo sme, ovoliko se troši, ovoliko ne sme. A inače mi je oduzela moju biznis karticu kad sam platila u pet shopu po ko zna koji put hranu za pse. Onda rekla, ne možeš karticom firme, ja to ne mogu da pravdam. Ja kažem, ne razumem, pa to kartica, imaju pare, ja to provučem. I tako, znači morala sam da učim. Tako da ljudi koji su kreativni i hoće da se bave biznisom, potrebna im je podrška. Ljudi koji razumeju kako sistem funkcioniše, kako se plaćaju porezi i tako dalje. Tako da, eto, to je negde, to su prve smernice, a postoji puno ljudi koji uči kako da postavimo biznis danas.
Da, to je super. Ti si pomenula, znači da si zajedno, ti si pokrenula u stvari ovaj Energy House. Zajedno tako, sa Darkom. Zajedno sa Darkom, da. To je znači platforma koja pre svega se bavi, mislim NLP-om, ali mislim tu sad ima svega i svačega koliko sam. Znači kako bi opisala suštinu te platforme? Da, pa prvenstveno NLP-om, ali i Reikijem i u suštini je platforma koja podržava lični i profesionalni razvoj. Tako da je Energy House stvarno i taj naziv baš onako kuća dobre energije i tu ljudi vole da dođu i da osete da stvarno tu pre svega nama kad smo kreirali je bio i cilj da stvarno živimo to što pričamo. Tako da. Pa dobro, i kao neka vrsta usmerenja toga što radite za ljude koji potencijalno žele da krenu da rade isto ili da otkriju taj neki put. A mimo muzike, ono što je isto, mislim ti si vodila sad već određen broj live-ova na svom Instagram nalogu, a i uživo, vezano za različite radionice koje organizuješ nekada i u radu sa ženama. Hteo bi isto sad o tome malo da porazgovaramo. Znači šta generalno, mislim mimo naravno tog nekog iseljenja koja radiš putem muzike i još radiš od tih nekih programa, a i mimo meditacije, pošto radiš sve i svašta. Da. Pa me zanima i taj deo. Vidio sam, znam da ako sam dobro razumio, bili su neki ženski krugovi, bilo osvešćivanje određenih obrazaca, ali bih volao da uđemo malo sad i u to. Naravno, puno se bavim tim ženskim principom i osvešćivanjem ženske energije, zato što sam negde svojim odrastanjem i tako kulturnim nasleđem definitivno bila u muškoj energiji i imala taj program mogu ja sama, šta će meni bilo ko. Ja dok sačekam da meni neko pomogne, ja to 5 puta uradim. I to pripisuješ muškom principu? Apsolutno. Znači u ženi koji u suštini mi treba da smo u balansu i žene treba da su pretežno u ženskoj energiji, što u ženskom slučaju treba da bude oko 80%, a 20% muške energije, a muškarci obrnuto. Ko je izveo tu statistiku? Pa ima sad raznih, ali ajmo da kažemo da je stvarno tako i da bi trebalo nakon godina proučavanja. Zato što danas je toliko žena koje su u hormonalnom disbalansu zbog toga, zato što to na naše telo utiče jako loše, utiče na naše odnose. Žene koje su u muškoj energiji jako teško nalaze partnere ili nađu partnere koji su u ženskoj energiji pa ih izdržavaju. Zato što one sve mogu same pa dobiju još jedno dete otprilike u svoj život, onda to uzrokuje dalje baš onako jedan disbalans u muško-ženskim odnosima, jer naravno nijedan muškarac ne želi spava sa svojom mamom i onda tu idu razne peripetije dalje, ali ja na svojim seminarima kad radim to sa ženama, ja prvo pitam koliko žena ovdje izdržava svoje partnere. Verujte, puno ljudi podigne ruku, puno žena. A što u suštini, mislim, barem treba bude ili pola ili obrnuto u smislu da muški princip je dosta jači od našeg i on je i postavljen tako da daje, jer je muška energija davanje, a ženska energija je primanje. To je i biologija tako napravila da žene primaju, muškarci daju i negde i da je ženi to negovanje, kao što se nov život stvara, znači žena ga nosi, a muškarac ga donosi, unosi u nas. Znači i to je negde prirodno, ali negde se taj disbalans desio na planeti i ja se sećam momenta kada sam shvatila da sam u potpunoj muškoj energiji. Tada Energy House postojao u 12 gradova, u 5 zemalja. Ja sam bila non stop na točkovima. Bukvalno sam vozila non stop. Znači, ili sam u nekom drugom gradu ili u drugoj zemlji. Moje dete je tad bilo malo i ja sam u jednom trenutku dojela svoju bebu i vozila. I onako izgledala kao neki šofer, bože me sačuvaj. I moja mama me slikala i rekla, ja ću ovo da pošaljem Centru za socijalni rad. Znači, ovo nije normalno šta ti radiš, ja 2 dadilje, sve to prvo predavanje sam održala kada mi je ćerka imala 24 dana. Znači, ja sam otišla, održala otprilike sastanak i rekla ljudi, ja sam sad u porodilištu, da se porodim i eto nas 2 dana ponovo nastavljamo. Ja sam imala ogroman tim, nisam imala kad da se zaustavim. I onda naravno tada mi je stradao brak, zatim štitna žlezda mi je proradila, ja sam bila u potpunom rasulu, znači hormona, svega. I ja sam rekla, ako ovako nastavim, ja neću preživjeti, ovo nije prirodno da se ja ovako ponašam. I
da, opet zahvaljujući tome što znam da osvešćujem programe i što znam da treba da tražim pomoć i radim na sebi. Tu sam započela rad na ženskoj energiji tamo negdje 2016. godine i onda je to zahtevalo puno promjena u mom životu, toga da naučim da budem strpljiva, da usporim. To žene danas ne znaju, jer kao sve idemo brzo, ništa nama nije teško, ali u suštini to je nešto što nas troši baš. I onda sam učila korak po korak kako se biznis radi, iz toga da ja sad nisam ajmo brzo daj, i onda smo u jednom trenutku sve pozatvarali, sve zemlje, jer ja sam rekla ja sad sam online, jer ja drugačije ne mogu. I onda sam učila da budem na jednom mjestu. Onda sam bukvalno morala da učim sebe kako se živi u ženskoj energiji, kako se jede u ženskoj energiji polako, kako se ne trči ulicom i tako. I onda korak po korak sam prvo iscelila sebe, a onda sam počela kroz svoj rad, to što sam ja prošla, da pomažem i ženama da se iscele. Upravo kroz to kako možemo da usporimo i kako možemo mnogo više da primamo i tražimo nego što dajemo. Jer onda smo mi u balansu i onda se sve posloži. Jer muškarac kome se žena divi i podržava ga i stvarno mu daje oslonac da može da stvara, to je jedan dobitan tim. I onda i on nju podržava i onda zajedno mogu puno toga da stvore. Baš je zanimljivo, malo i kao paradoksalno, upravo to što si u tom trenutku išla i širila ideju Energy House-a, a bila u energetskom disbalansu. Da, pa da. I koliko nekad možemo da mislimo koliko su stvari ti balansi bitni. Da. Čak i ako smo na nekoj misiji, moramo se nikad ne smemo da ga izgubimo, znaš, čak i po cenu nekad ostvarenja, jer onda na neki način ispadaš iz tih nekih šina. I posle kreće da bude kontraproduktivno, fenomenalno. Za kraj, pre nego što pređemo na muziku, ja dočekam da čujemo ovu pesmu. Mir u sebi stvaram, ja se tako zove. Tako je, Mir u sebi krenula. Stavila si bila jednu objavu, baš da si rekla živjeti bez kompromisa. Što stvari to znači za tebe? Pa sada znači upravo to da je u redu da nekada izgubimo sebe samo ako je to put ka pronalasku sebe. I da je u redu da sebe otkrivamo kroz različite stvari, ali da kada shvatimo šta je naše, da je to jedino što stvarno treba da zagrlimo i što treba da živimo, zato što ovaj život bar na ovaj način nema reprizu i ajmo da učinimo da stvarno da na kraju ovog života kažemo pa da, to sam ja tako htjela, baš tako. I ovo sve što sada stvaram i što sam do sada stvorila je nešto što sutra želim da kada Luča gleda kaže da, to je ona i idem njenim stopama u smislu kreiranja svog života baš kakav želimo. Zato što znam da mojim roditeljima nije nekad lako sa mnom jer ja živim život malo drugačiji od puno dece ili onoga što su se oni nadali da ću živjeti. Ali mislim da moja sreća danas pokazuje da sam bila jako hrabra i da sam ipak sledila svoje snove što svima želim. Naravno da nije lako. Mnogo više puta se padne nego što se uspe. Ali kada dovoljno dugo istrajemo, dolazimo do toga da shvatamo na koji način univerzum funkcioniše i da je moguće kada mi ne pravimo kompromise da onda život nas višestruko nagradi. Setim se tu uvek one Bruce Lee-eve izjave kad je rekao nemoj moliti Boga za lag život, moli ga za snagu da možeš da izdržiš težak. Da. I to je u stvari obično taj neki put kad mi kročimo. Jer lepo je živjeti život po nekim svojim standardima i to se danas provlači u tom nekom načinu komuniciranja, posebno na socijalnim mrežama. Ali što to stvari implicitno podrazumeva? To podrazumeva da ćeš ti odlučiti da siđeš s tog nekog utabanog puta i morat ćeš sam da raskričiš svoj. To je težak proces. Da, pogotovo kad ideš putem koji još niko nije prošao. Upravo to. Ti si drvoseča. Bukvalno morat ćeš da raskričiš to sve, da potabaš, da izbetoniraš. Mislim, i to je baš onako ali je bitno da nam tom nekom putu ne izgubimo taj neki mir. Da. Ajmo da ga u sebi kreiram. Sjajno, da ga u sebi kreiramo, može. Spremite se za jedno putovanje sa Lavom. Uđi u mir dok
bubanj udara, nemir u tebi, nek vulkan otapa, nek nosi sve što nisi, sve što ti ne pripada. Nemir u mir sada pretvaram, mir u sebi kreiram, nek stigne do srca tvoga, vibracijom šaljem znak. Hare Om Tassat, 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 Hare Om Tassat. Uđi u mir dok bubanj udara, nemir u tebi, nek vulkan otapa, nek nosi sve što nisi, sve što ti ne pripada. Nemir u mir sada pretvaram, mir u sebi kreiram, nek stigne do srca tvoga, vibracijom šaljem znak. Wow. Hvala ti za ovaj prelepi dar. Hvala ti za muziku koju stvaraš, što širiš jednu tu fenomenalnu energiju i pozitivu. Ja ću staviti u opisu ispod ovog videa sve ovo što je bilo relevantno za naš današnji razgovor. Podelit ću... Mnogo ti hvala što radiš sve ovo. Baš je prelepo, osvešćujuće i to ti onako daješ prostora, što je stvarno prelepo da se svako od nas izrazi i sve ono što sam gledala i ovo kako sam se danas osjećala. Stvarno ste predivan tim, baš vam hvala. Hvala ti. Hvala i svima vama koji ste ostali sa nama do kraja ove specijalne epizode Kosmičkih putnika sa jednim muzičkim nastupom po prvi put. Nadam se da će ih biti još. Uživajte, budite mi dobro i vidimo se u nekoj sljedećih epizoda Kosmičkih putnika. Ćao!